Mi ćemo za narednu školsku godinu upisati 3 odeljenja, 4 obrazovna profila, 90 učenika. Kažem 3 odeljenja zbog toga što prehrambeni tehničar čini jedno odeljenje sa 30 učenika i to je jedan obrazovni profil u četvrogodišnjem školovanju i trajanju. A jedno odeljenje je pekar sa 30 učenika u trogodišnjem trajanju školovanja i jedno kombinovano odeljenje koje se sastoji iz 2 profila, to je prerađivač mlijeka sa 15 učenika i mesar sa 15 učenika. Znači jedno odeljenje, 30 učenika, 2 obrazovna profila ili svaki profil po 15 učenika. Ono što je dobro i ističete se po tome, to je da je mlekarska škola u Pirotu dobila veći broj onih trogodišnjih zanimanja, trogodišnjih obrazovnih profila, što nije slučaj u drugim školama. Da li primećujete to kao jedan napredak za školu? S obzirom da, ako pođemo od toga da učenici koji završe trogodišnje školovanje u ovom vremenu danas mnogo lakše dolaze do posla, imaju zanat, imaju konkretno stečena znanja koje mogu istog momenta da primene u praksi. Da li na to gledate kao na boljitak ili nekako još uvek sa nepoverenjem gledate da je to možda sada i možda sledeće godine neće ni biti? Kako posmatrate to? Da, u pravu ste. Znači, škola je ovim konkursom upisa dobila i jedno odeljenje prehrambenog tehničara i 2 odeljenja u trećem stepenu. Odeljenja u trećem stepenu moraju da upišu učenici koji imaju ispod 50 poena, znači iz osnovne škole i sa testa, iz matematike, srpskog i kombinovanog testa. Ali isto tako, mogu da upišu i svi oni koji imaju preko 50 poena. Znači, dovoljno je da to bude njihova prva ili neka tu druga, treća želja. Tako da, odeljenja u trećem stepenu ne moraju u samom startu, ne moramo da ih u samom startu okarakterišemo, da će tu da budu upisani oni đaci sa slabijim uspehom. To je prva stvar, a druga stvar je ta što ovi učenici za trajanje od 3 godina školovanja zaista steknu potrebne veštine. I onaj nivo znanja koji je dovoljan da mogu da se nesmetano uključe u proces proizvodnje mnogih firmi ili privrede, konkretno profila za koji se školuju, ili da sami otpočnu svoj posao, biznis, kako to danas mnogi kažu. Mogu oni i da nastave škole. Znači, znamo da sada visoko školstvo ide sa osnovnim i strukovnim studijama. Osnovne akademske studije su definisane za 4. stepen, strukovne studije mogu da upišu i one sa 3. stepen.